Grad Beograd je nedavno doneo odluku da pomogne radiodifuznim emiterima koji imaju prave program koji se tiče grada Beograda, da će im pomoći sa, da kažem, povoljnom cenom kvadratnog metra koji iznosi samo 80 dinara. Da li se znaju koji su neki konkretni kriterijumi i da li je već neko radioemitarsko preduzeće dobilo? U ovom trenutku, koliko ja znam, ne, ali svi emiteri koji emituju vesti koje su u interesu za grad Beograd i prate grad Beograd, pretežno prate grad Beograd, mogu da se jave našem sekretaratu za informisanje koji onda naravno ocenjuje da li je to tako. To je naš način da pomognemo medijima, ali kažem vam, to se odnosi samo na poslovne prostore u vlasništvu grada Beograda.